nezadovoljstvo i vandalizam su opet bili na delu. Nasilni ulazak radnika u zgradu, kordoni obezbeđenja, prisustvo policije i intervencija hitne pomoći i danas su slika dešavanja ispred i u samoj upravnoj zgradi Jumka. I dalje nema dogovora između štrajkača i rukovodstva. Ovde se krše radnička prava, ovde se krše ljudska prava. Mi smo šesti mesec u štrajku, ovo je više neviđeno. Bili smo tučeni od policije u petak, imamo modrice svih radnika, imamo sada privatno obezbeđenje, ovo je neizdrživo. Ovakvim kapijama i ovakvim dešavanjem sa privatnim obezbeđenjem stvara se još veći revolt među zaposlenima i radnicima koji su u štrajku. Na ovakav način narušila su se sva prava zaposlenih i sva prava na dostojanstven rad i na svoju platu. Na ovakav način okupljanjem ovog obezbeđenja teraju zaposlene, to jest radnike koji su u štrajku, da se fizički obračunaju sa obezbeđenjem i uđu na svoja radna mesta i zarađuju svoje parče hleba i žive od te zarade. Mi smo i ovog puta, kao i svaki prethodni put, pokušali da razgovaramo sa rukovodstvom i da čujemo drugu stranu priče. Međutim, oni ni danas nisu bili spremni na razgovor. U jednom trenutku na kapiji iza mene pojavio se vršilac dužnosti generalnog direktora Goran Đorđević, koji je na veoma grub i nepristojan način udaljavao našu ekipu sa lice mesta, bukvalno nas izbacivao sa poseda Jumka, pretio uz konstataciju da mi ovde namerno dolazimo kako bismo ove radnike koji štrajkuju samo još više podstrekivali na to.